Mi ćemo se baviti temom da je oko 150 vojnika iz Hrvatske uskoro bi trebalo da ode na Kosovo i Metohiju, barem je tako najavio predsjednik Zoran Milanović. Nerealna je nova platforma prištinske vlade za pregovore sa Beogradom. I tom temom ćemo se baviti. Ono što je blicu na naslovnoj strani jeste Savet ministara Evropske unije koji je odlučio da novu tu metodologiju proširivanja primeni i na nas i na Crnu Goru. I s druge strane, visoki zvaničnici Unije su istakli da će vladavina prava ostati okosnica pregovora o članstvu. Kada odemo malo dalje, do Amerike, tamo vest da je Trump optužio Bajdena za eskalaciju izraelsko-palestinskog sukoba. E, sve ovo ćemo mi komentarisati sa mojim gostima. Muharem Bazdulj, on je pisac i novinar, i Nikola Vrzić, pomoćnik glavnog i odgovornog urednika Pečata. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam. Hvala vam što ste u Uranku. Da krenemo od predsjednika Hrvatske Milanovića koji je juče izjavio da na Kosovo odlazi skoro, kako je rekao, 150 hrvatskih vojnika i onda sada iz Srbije imate reakcije da je ovo neka vrsta provokacije, a Milanović s druge strane je potpuno hladan na tu temu i kaže da uopšte nije zamišljeno kao provokacija suseda i da je ovo nešto što bi trebalo da i mi znamo da je potpuno normalno, jel? Pa dobro, to je možda normalizacija okupacije naše južne pokrajine, u stvari njegov pokušaj. Naravno da je ovo potez koji ne može da na bilo koji način doprinese nekakvom regionalnom pomirenju ili saradnji, a ja bih ga stavio u kontekst širih dešavanja koje se dešavaju, evo sad u posljednje vreme, to su i ovi non-paperi i pokušaj da se reanimira ili ubrza čak proces dijaloga Beograda i Prištine, koji faktički ne postoji. Naravno, opet i to da se uradi na štetu Srbije i srpskih interesa. Tako da, kažem, ovo je prosto jedan još u nizu tih pritisaka kojima Zapad želi da dovede Srbiju u željeno stanje. Odnosno, to je ono što je Josep Borelj, EU šef diplomatije, što je rekao u svom non-paperu, kaže, želi geopolitičku konsolidaciju Srbije. Naravno, to znači... Šta to znači? Pa to znači prekidanje odnosa sa Rusijom i sa Kinom i potpuno podvrgavanje Srbije evroatlantskom, odnosno NATO interesu. To podrazumeva i priznanje lažne nezavisnosti Kosova, ukidanje Republike Srpske ili faktičko razvlašćivanje Republike Srpske, uopšte eliminisanje srpskog faktora kao samostalnog. Dobro, ali ajde samo da se zadržimo na Hrvatskoj. Dakle, interesuje me kada nekome kažemo, evo, to je okupacija, dakle, učestvujete, kako ste vi malo pre rekli, u okupaciji dela naše teritorije, šaljete 150 vaših vojnika. Da li mi kada to kažemo smatramo da je Milanović mogao da kaže ne, s obzirom da je članica NATO-a Hrvatska, s obzirom da tu zaista postoje neke procedure i neke obaveze koje kao članica NATO treba da ispuni? Naravno, postoje procedura, mislim, i KFOR je tamo na osnovu rezolucije 1244 i NATO jeste okosnica KFOR-a. Nije sporno to. Dakle, a šta nam je onda sporno? Šta, što su Hrvati tamo? Sporan je način na koji se to događa i pogotovo je sporno što se dešava to u sadašnjem trenutku. Mislim, podsjetit ću vas i na izgradnju, prvo, nelegalno formiranje kosovske, takozvane kosovske vojske, koja je apsolutno suprotna svi, pa i mandatu KFOR-a. KFOR bi to morao zapravo, s obzirom na svoj mandat, bi morao... Oni kažu da to nije vojska. Ne, oni kažu da jeste vojska i sve vreme podržavaju njeno formiranje. Imamo izgradnju ove baze u južnom delu Kosovske Mitrovice. Mislim, to je sve zveckanje oružjem na jednom vrlo osetljivom terenu. Kažem, potpuno je jasno šta stoji iza toga. Sad možemo svi da se pravimo blesavi, ali to ne menja faktičko stanje stvari. Dobro, je li vama to jasno na taj način ili na neki drugi? Pa mislim, ako se vratim konkretno na vaše pitanje, možda sam ja bliži ovoj vašoj interpretaciji da je to konkretno u ovom slučaju, ja bih više se pitao ko je u komandi NATO odredio, jer ja mislim da Hrvati, njihova pozicija u NATO su u teoriji sve članice ravnopravne, ali kao kod George Orwella neke su ravnopravnije od drugih, tako da oni su u nekom turnusu sad vjerovatno dobili to. Meni je kod Milanovića, moram priznati, mnogo problematičnije su ove neke njegove posljednje izjave i oko Jasenovca i oko nekih drugih stvari. Kad govorimo o srpsko-hrvatskim odnosima, mislim da on time više na neki način zakuhao situaciju, ako mogu tako da kažem, žargonski, nego sama ova stvar. Ja čak, kako bih rekao, kad bi se bavio nekim tekstom ovde, vjerovatno bi pokušao da napravim neku vrstu paralele
mi se sjećamo, ili se neki ne sjećamo, ali znamo iz istorije, da je kad je počela početkom 80-ih ona kosovska kriza, jedan od njenih simbola je bio da više nije bila samo srpska policija tamo, nego je došla takozvana savezna policija. Dolazili su i Slovenci i Hrvati. Da, tako da ovo je možda neko, da tako kažem, završavanje kruga, da ponovo imamo u drugo, ne kao jugoslovensku policiju, nego kao NATO. Da, da, ali mislite suštinski u istom, u sličnom obliku. Ali kada se priča ovde o ovoj o platformama, o non-paperima, jer nekako mi se čini da je sada sve to uvezano. Dakle, da li smo mi sada ranjivi, pa ćemo svakome da merimo svaki potez u komunikaciji, u konstatacijama, u određivanju prema određenim politikama, jer se upravo sad pred nas bacaju udice u vidu raznih non-papera iz Evrope, iz ne znam odakle, iz odavde. Pa ne, ja čak, kako bih rekao, mislim da je Srbija manje ranjiva sad nego što je bila prije, ne znam, 10 godina. Stvarno to mislim? Pa da, mislim, to je situacija koja je, možda je bilo rizično u situaciji kad je Kosovo proglasilo nezavisnost ići u suštini na neku ideju čekanja boljih vremena, jer mogla su doći gora vremena, ali iz perspektive srpske spoljno-političke pozicije meni se čini da su vremena bolja. Jednostavno, postoji veće razumijevanje na neki način. Mislim, bili smo toga svjedoci. A da li je u stvari trenutno veće nerazumevanje Evrope prema Kurtiju, s obzirom na njegove potpuno nerealne zahteve za svakoga ko se imalo razume u situaciju? Pa i meni se između ostalog čini da poteze vlasti u Prištini pokazuju njihovu jednu, ajde da kažem, nervozu, da ne kažem bolje. Recimo, ova situacija da on sad hoće, odnosno najavljuju neku tužbu za genocid ili ne znam šta, to su zaista neki potezi koji, ako realno ih posmatra, nemaju nikakve šanse za uspjeh, ali stvaraju njemu neku vrstu propagandne platforme da on vjerovatno kao je pravi lider. Pa da, ali jedan od zahteva je da ove države, ovih 5 članica koji nisu priznali do sada nezavisnost Kosova, da oni to hitno učine i da imamo to međusobno priznanje na koje se mi svi ježimo kad je reč o... Pa ili se smijemo, ne znam šta, oni nas ima da priznaju. Pa upravo zbog toga, da. Pa onda imamo, dakle, imamo tu raznih priča o nerazumevanju situacije i onoga što treba da se pregovara. Ajde ovako da pokušamo da razjasnimo to šta se razume, šta se ne razume. Prvo, potpuno se slažem sa Muharremom da je naša situacija sada neuporedivo bolja nego što je bila, iz prostog razloga što odnosi u svetu nisu kakvi su bili pre 10 ili 15 godina. Govorim naravno o ojačanju Kine i Rusije, što je činjenica koje i Amerikanci u svojim svim strateškim dokumentima polaze. A osnovna činjenica o kojoj mi treba da vodimo računa je da nema rešenja kosovskog pitanja bez Saveta bezbednosti, u kome, kao što znamo, i Rusija i Kina imaju pravo veta. Drugim rečima, rezolucija 1244 i dalje je na snazi, makoliko se smatrala prevaziđenom i tako dalje, ona jeste na snazi. Da nije tako, Kosovo bi odavno već bilo u Ujedinjenim nacijama. Oni su nama, suštinski, sa tim jednostranim proglašenjem nezavisnosti Kosova 2008. uradili sve što su mogli. Dalje od toga ne mogu. U formalno-pravnom smislu, jer prosto imamo ovaj zid koji ih sprečava za bilo šta dalje. E sad, dolazimo sad u situaciju gde imamo nešto što do sada nismo imali. To je da je Evropska unija umeđu vremenu ogoljena kao jedan potpuno beznačajan politički ili geopolitički faktor, do te mere beznačajan da nisu u stanju da nateraju vlasti u Prištini da sprovedu svoje obaveze iz prvog Briselskog sporazuma još iz 2013. godine. Dakle, tu je Evropska unija, Catherine Ashton tada, ako je se iko seća, misli, to je jedna od tih bitnih figura koje su bile, nema je nigde, sada nije važno, u svakom slučaju negde na džubrištu istorije gde zaslužuje da bude. Gde su, oni su garantovali... Pa ne, samo sam realan. Baš servira ta Evropska unija. Pa znate kako, stalno dolaze i objašnjavaju nam nešto, postavljaju se kao neko koji je arbitar svih stvari, a sami nisu sposobni ništa da urade. A pogotovo me nerviraju ljudi koji ne poštuju svoju reč generalno u životu, a ovde pogotovo jer se radi o mnogo krupnijim stvarima. U svakom slučaju, oni nisu sposobni da se poslužu kao dostojni garanti sobstvene reči. Dakle, oni nisu u stanju Prištinu da nateraju na bilo šta. Istovremeno... Ili ne žele? Pa ne mogu. Mislite stvarno da ne mogu? Zbog Amerike, ja? Sad, to je drugo pitanje, ali samo želim još ovo da završim. Isto tako, oni ne imaju više šta da ponude bilo kome.
u smislu ako je uopšte nagrada članstvo u Evropskoj uniji, što je takođe veliko pitanje, ali ajde da ne idemo predaleko, ali oni sami priznaju, mislim, evo slušajte šta govori Macron, da ne govorimo o tome šta se dešava u Evropskoj uniji, dakle nikakvih proširenja neće biti ako ih ikada i bude u budućnosti. Kažem, pitanje je šta uopšte to donosi članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, to je jedan deo priče. Drugi deo priče jeste pitanje ko drži Kurtija i šta se tu zapravo dešava. Jer je jasno da Kurti sam po sebi nije politički faktor, kao bilo ko. Pa koga drži? Pa verovatno ona duboka država američka o kojoj govorimo. Zašto? Možemo postaviti pitanje zbog čega. Meni je vrlo indikativno kad gledam šta piše Daniel Server, jedan od tih vašingtonskih insajdera, bivši profesor sad na Johns Hopkins univerzitetu, bivši diplomata State Department koji je bio zadužen za naš slučaj, albanski lobista inače svih ovih godina. U svakom slučaju, on je prepun razumevanja za Kurtija. On čak govori, javno daje savete Albancima da ne žure bilo kakav dio. Postoje se pitanja zbog čega je tako, pa naravno zato što ostavljaju time minu u srcu Evrope koja može da se... Naravno da to nisu ljudi koji odlučuju o bilo čemu, ali njihove izjave i postupke možemo da pratimo kao neki signal raspoloženja ili način razmišljanja u tim krugovima u kojima se donose te neke odluke. Kažemo, u meri u kojoj su oni uopšte u današnjem svetu u stanju da diktiraju bilo šta, a to je ključna pretpostavka od koje mi svi treba da krenemo kada razmišljamo o ovim stvarima. Jer prosto nije Amerika više ono što je bila i to što Amerika kaže nije zakucano, upisano u kamen i da mora tako bude naprotiv. Pa ne mislim, uglavnom je to to. Je li to to? Dobro, pa zato sam vas i pogledala. Znate kako, ja mislim, ovo Nikola što je rekao, ja mislim da često kod nas postoji iluzija da takozvane velike sile ovde žele da srede situaciju. Mislim, vrlo je moguće da ima odgovara noga u vratima, ili kako je Nikola koji je izraz upotrebio. Znači, vi ovde imate jedan, u suštini, relativno mali, izolovan prostor koji može da bude poligon za odmiravanje, a ne pravi pravu... Srbije je za Brisel prioritet u regionu. Pa u regionu je sigurno prioritet. Pa zato što gledajte... A koliko im je, gde im je region na listi prioriteta? Pa sad je to drugo pitanje, zato što, mislim, i ova pandemija je sve promijenila. Region je bio, dok je postojala ona velika migrantska kriza, bio je prvenstveno važan kao neka kapija, odnosno kao neki filter za njih. Sad je u ovoj situaciji... Njima je svima, konkretno pandemija, prioritet, a onda na nekoj trećoj ili četvrtoj tačci ovo. Ali Srbija, kao Srbija, je ubjedljivo najveća zemlja. I isto tako zemlja koja ima na Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu presudan uticaj, a i također i na Albaniju i Makedoniju, da tako kažem, mnogo veći uticaj već zbog svoje, da kažem, političke gravitacije, pa sve ostalo. Tako da u tom smislu Srbija je ono ključni... da tako kažemo, onaj teg na tim terazijama, tako da ona će pretegnuti. Dobro, ali kada kažete ovako, Savet ministara Evropske unije odlučio je da novu metodologiju proširivanja primeni na Srbiju i Crnu Goru, a onda visoki zvaničnici Unije istakli su da će vladavina prava ostati okosnica pregovora o članstvu. Jesmo li mi, kada se sve ovo, pardon, pročita blizu članstvu, ili daleko članstvu? A daleko, naravno, jer niko ne govori uopšte o... Vi stalno, najbolji ćete, ako ikad se bude ušlo, najbolji signal će biti kada oni prave one sedmogodišnje planove ekonomske, pa kada oni izdvoje jedan, da tako kažem, signifikantan dio, da se bude planirao. To niko više i ne priča. U nekoj konstelaciji, ali i to sve zavisi, upravo pošto je toliko jaka kriza poslije Brexita i poslije svega, mi sad imamo... prilično neizvjesne izbore i u Francuskoj i u Njemačkoj, od čega dosta zavisi kako će se postaviti te dvije ključne zemlje i vlade. Ja mogu da zamislim da oni iz nekog, da tako kažem, kaprica prime Crnu Goru zato što je jako mala, zato što ima, da tako kažem, već je u NATO-u, što se pokazalo kao važno u prethodnim proširivanjima, da tako kažem, čak ako hoćete, već ima i evro kao valutu i ukupno sa svojim tim stanovništvom ona može biti inkorporirana relativno jednostavno, a da tako kažem, nalazi se na Jadranskom moru geostrateški. Zbog milion stvari mogu zamisliti eventualno da Crnoj Gori progledaju kroz prste na način kao i Bugarskoj i Rumuniji. I da uđu pre nas. Da, to mogu da zamislim, ali sad... A da li možete da zamislite u celoj toj priči da neko kaže želimo Srbiju u Evropskoj uniji sa Kosovom, zato što ako se vratimo na taj period od pre 10 godina, tada su objašnjavali da uopšte te granice više nisu ni važne. Te su nam poruke slali, jer onog momenta kada uđemo svi u Evropsku uniju, granica neće ni biti. I da li se ulaskom u Evropsku uniju celog regiona
rešava problem, a oni ne žele da ga reše. Gledajte, ljudi koji su bili, da kažem, koji su dobri poznavaoci regiona poput Dejana Jovića i nekih drugih, su to predlagali prije 10-12 godina da se primi cijeli jel region na način na koji je bilo ono veliko proširenje 2005. i tako dalje. Ja mislim da bi to zaista, da je Evropska unija imala svoj, da tako kažem, pravi međunarodni težinu i subjektivitet, da bi to uradila. To je zapravo, Nikola je to lijepo, da tako kažem, skicirao, ali ja uvijek kažem, Kissinger je dao najbolju definiciju kakva Evropska unija odgovara Americi. Dakle, da bude ni riba, ni djevojka. Jer kad bi bila zaista prava jedinstvena, bila bi velika konkurencija Americi. Ali čak i ako nije jedinstvena, Pariz i Berlin su opet kao samostalni igrači, ne možda ravnopravni takmaci Americi, ali dovoljno jaki da pokazuju svoje interese. U ovom situaciju, da tako kažem, ona niti je prava država, niti je, da tako kažem, spoj potpuno nezavisnih država, ona nije u stanju da sprovodi svoje interese. Za Evropu bi, naravno, ovo što sam rekao za Crnu Goru, u nekom širijem smislu vredi i za cijeli region. Koliko ovdje živi? 15 miliona ljudi, ako i toliko. Mislim, to je, da tako kažem, jedan veliki evropski grad sa onim satelitskim naseljima. To nije neki poseban za njih. Pa, ali zato kad tako kažete, nekako je lako rešiv problem onda za njih. Trebalo bi da bude. Dakle, nije veliko, znaju se problemi i tako dalje. Isto tako, uvek se pušta neka država, ako se priča o Evropi, onda puštamo, ajde, na Hrvate Slovence, na nas Hrvate, pa onda se sad i Milanović, da se vratim na početak, i on se nešto pita kada je o nama reč. On kaže, ajde da sednemo, ako ćemo da pričamo o Evropi, moramo da sednemo da razgovaramo, da im objasnimo kako treba, jel tako, gde greše. Sad ja malo to sve parafraziram, ali on je rekao da mu se čini da ne vidi želju kod nas da ni u narednih 15 godina uđemo u Evropsku uniju. Što bi voleo da je u pravu. A zašto bih volio da je upravo? Mislim, govorim vrlo direktno jer mislim da su stvari jasne, a nekako smo se pogubili u moru propagande te proevropske i tako da ne vidimo šta se dešava. Zašto kažem volio bih da je upravo? Zato što sam proces pristupanja jedne zemlje, evo konkretno, čak i da izuzmemo sad pitanje Kosova i Metohije, znači da stavimo to po strani. Sam proces pristupanja jedne zemlje Evropskoj uniji, to je onaj pregovarački okvir koji smo dobili, kad smo se radovali datumu, ako se iko seće, kako smo mislili da će da nas svane sve, pa videli smo kako je to prošlo. U svakom slučaju, to podrazumeva kompletno usvajanje svih propisa, to je taj jaki čuveni, svih propisa Evropske unije, na čije donošenje nismo imali apsolutno nikakvog uticaja, to je prva stvar. Druga stvar, mi tu ne znamo, nešto je možda direktno protiv našeg interesa, obavezni smo i to da pregovaranje se odnosi samo na tempo usvajanja svega toga, ne pregovaramo mi o sadržaju. Dakle, moramo da usvojimo i da primenjamo nešto što je neko drugi doneo za potrebe nekoga drugog. A možda treba imati u vidu i da u Briselu veća koncentracija lobista po kvadratnom metru površine nego bilo gde drugde u svetu, uključujući i Vašington. Hoću da kažem, i oni tu lobiraju za nečije interese koji zasvim sigurno nisu naši. Kad se sve to stavi, mi zaista možemo da postavimo pitanje, pa dobro, da li se nama, znači mi možemo, niko nas ne sprečava da usvojimo ono što je zaista dobra praksa evropska, ima toga daleko od toga da moj evroskepticizam ide toliko daleko, kažem, naravno da ima, ali sasvim sigurno da sve što je usvojeno nije dobro, u krajnjoj liniji, a zašto su Britanci otišli? Zašto se sada održava, evo, u nedelju je otvorena, jedvite jade, konferencije o budućnosti Evrope, gde će oni kao da komuniciraju sa građanima, pa će da donesu nekakve preporuke. A iza toga je bila grčevita borba birokratije evropske, kako će sve to da funkcioniše, što simboliše u stvari način na koji se tamo stvari odvija. A uzgred, budi rečeno, na toj konferenciji o budućnosti Evrope ne postoji tema proširenja kao zasebna tema. O tome niko, ljudi, ne razmišlja uopšte. Šta više, kao gde se gurate kad vas niko neće? A niko ne razmišlja o tome. Ali dobro, nije baš tako. Ne, apsolutno je tako. Jel gledate po novcu? Apsolutno je tako. Samo da završim. A možemo i novac da dotaknemo. Jako interesantna tema također. Ova konferencija će doneti neke preporuke posle, koje neće biti obavezujući. To su se unapred dogovorili. Na tome je insistiralo 12 članica. Ovo sad prenosim pisanje zapadne štampe, da ne bude. Sad Guardian je recimo pisao o tome pre par dana. Da su se potrudili da se čak ni te neobavezujuće preporuke, da ne bude među njima bilo kakvo spominjanje promene ugovora osnivačkih ili bilo čega temeljnog
što uređuje odnose u Evropskoj uniji. A zašto je to? Pa zato što ne mogu da se dogovore ni apsolutno ni oko čega. Čak ne mogu da se dogovore ni oko načina na koji će se donositi odluke, recimo, oko spoljne politike, jer su svi svesni, eto, ovo sam navodim kao jedan primjer, svi su svesni da je odlučivanje konsenzusom jedan glomazan i komplikovan proces koji svako može iz svojih interesa nekih da zakoči. Istovremeno... Što smo videli u istoriji. Tako je, što vidimo sve vreme. A istovremeno, ako bi se prešlo na odlučivanje kvalifikovanom većinom, što je kontra predlog, onda dolazimo u situaciju da se dolazi do mogućnosti da se nekim zemljama prosto nameću odluke koje su suprotne njihovim interesima. I to je način koje je jako teško, ako ne i nemoguće da razrešiti. Da, i ako sad u sve to upletemo Ameriku, onda ćemo reći, dobro, Americi smo mi sad, posle ovoga što se desilo u prethodnih nekoliko dana na teritoriji Izraela, potpuno nebitni i tamo se sada vrše izuzetni pritisci politički, zato što Trump s jedne strane optužuje Bajdena da je potpuno nesposoban i da je on taj koji je u stvari doveo nerešavajući probleme do onoga što se trenutno dešava, to je eskalacija nasilja između Izraela i Hamasa. I da li je u pravu kad Trump kaže, kada sam ja bio u Beloj kući, bili smo poznati kao predsjedništvo koje se zalaže za mir, jer su izraelski protivnici znali da Sjedinjene Države snažno stoje uz Izrael i da će doći do brze odmaze ako Izrael bude napadnut. A pod Bajdenom svet postaje nasilniji, nestabilniji, jer Bajdenova slabost i nedostatak podrške Izraelu dovodi do novih napada na naše saveznike. Ne znam da li se sećate, ali kao juče da je bilo ona noć kada Trump preti, hoće, neće, i mi smo se podsmevali svi Trumpu kako on vodi i preti, vodi ratove preko Twittera, ali suštinski, da li je održao mir? A da li sad imamo situaciju da ne možete uopšte da povežete šta se desilo? Pa gledajte, se svi sjećamo kad je Barack Obama dobio onu prepaid Nobelovu nagradu za mir i onda su svi očekivali, ja mislim, nisam se time bavio, možda je Nikola čitao, mislim kad se podvuče crta, dobro, Obama je bio 8 godina, ali da uzmemo čak i prvi mandat, da tako kažem, koliko je Amerika ubila ljudi u Obaminom mandatu i u Trumpovom mandatu, mislim da je tu Trump, da tako kažem, nezasluženo ostao bez Nobelove nagrade za mir, jer ako gledamo u njegovom mandatu, Amerika zaista je manje vodila te, da tako kažem, ratove, a vrlo moguće da je on na neki način, jer ako postoji nešto što je konstanta u američkoj spoljnoj politici zadnjih 70 godina, to je Izrael. Zaista, nezavisno od da li su republikanci ili demokrate na vlasti. I vi smo vidjeli zapravo čak i onaj kratki, da tako kažem, interludi u predizbornoj kampanji kad je Srbija bila nakratko u fokusu američke spoljne politike kod onog susreta ili predsjednika Vučića sa Trumpom, da je na posljedku i to suštinski bilo povezano sa Izraelom, sa pitanjem je li... Pa znam, ali ko je pustio ovo sada? Imate, evo sad imamo i najnoviju vest koja nam je upravo stigla, da su se tenzije sa Bliskog istoka prelile i na Nemačku, gde su se dogodili napadi na dve sinagoge. Dakle, bacali su sinoć, grupa mladića je bacala kamenje, a na licu mesta policija je zatekla tri papira sa arapskim natpisima. Onda su naišli na izraelsku zastavu koja je bila zapaljena. Reč je o mladim muškarcima između 20 i 24 godine. Uhapšeni su. Onda imate u Minsteru gde policija vodi istragu nakon paljenja izraelske zastave. Da vam kažem, ovo se preliva sada. Ili su ovo incidenti? Pa gledajte, mislim, na jedan način su incidenti, jer uvijek ako se skupi dovoljno incidenata, to postaje sistem. U Evropi, jeli, nije, mislim, holokaust nije izbrisao i uništio antisemitizam. Ajde da napravim jednu analogiju, kao što i potpuno praktično brisanje Srba iz Hrvatske nije uništilo u Hrvatskoj antisrpski šovinizam, prema to nešto malo ljudi što je ostalo tako i ovo malo Jevreja što je preživjelo holokaust u Evropi su i ranije bili izloženi, dakle, evropskom antisemitizmu, a sad je specifičan ovaj slučaj, jeli, ovih, da tako kažem, muslimanskih emigranata i prve i druge generacije koji zbog podrške Palestini, odnosno zbog na neki način gnjeva na izraelsku politiku prema Palestincima, također svoj, jeli, taj nezadovoljstvo usmjeravaju u nasilje ka Jevrejima. I to se dešava, mislim, mi to, svjedoci smo toga već, da kažem, u kontinuitetu. E sad, šta će od toga biti, koliko je to sad povezano sa ovom situacijom direktno tamo, još je vjerovatno rano da se kaže. Da, jel imate, samo kratko, da dodate nešto na celu ovu situaciju, na celu ovu priču? Da, imamo nekoliko tu slojeva priča i pokušat ću da budem vrlo koncizan. Dakle, ovo sad što se desilo, eksplodiralo je
iz jednog banalnog povoda. Pokušaju da se izbace neke palestinske porodice iz svojih kuća u Jerusalimu. To je izazvalo demonstracije i to sad se dešava ovo što se dešava. Prva opasnost je da od rata unutar samog Izraela vidimo, evo noća sam pratio vesti i jutros vidimo da u nizu izraelskih gradova dolazi do sukoba između Jevreja i Palestinaca. Nezavisno od ovog gađanja raketama, među to. Može u region da se prelije. Pre 2-3 dana je u Libanu Hezbolah sprovao opštu mobilizaciju. Vidjet ćemo šta će tu da se dogodi. Da li će da se umešaju još... Možda će morati silom događaja da budu umešani. A onda imamo ovaj, da kažemo, evropski nivo priče. Ja ću samo da podsjetim na pismo francuskih najpenzionisanih generala. Evo, od pre 2 ili 3 dana i aktivnih pripadnika francuske vojske koji govore Francuskoj u opasnosti. Islamizam preti, radikalni islamizam, obraćaju se Makronu, kaže islamisti kojima ste popuštali do sada, oni prete izbijanjem građanskih sukoba na tlu same Francuske. Mi imamo u predgrađima velikih gradova od Pariza nadalje imamo no-go zone, gde hitne službe ne mogu... Dobro, imamo i 20-30 godina unazad. Pa da, ali nismo 20-30 godina unazad, nismo imali situaciju gde penzionisani i aktivni pripadnici francuske vojske na ovakav način reaguju. A ima još nešto. Ali će vam reći manjina. Mislim, tek nekoliko njih. Financial Times piše pre nekoliko dana prenose istraživanja javnog mnjenja. Opet Financial Times uzima mainstream mediji. Dakle, nije sad neka teoretična... Dobro, šta kažeš? Pa kažu da 58% Francuza podržava ove generale koji su poslali pismo. 74% Francuza, to su 3/4, smatraju da im država ide ka kolapsu, a čak 48% smatra da su vrlo blizu građanskom ratu. Pazite, takvo raspoloženje u zemlji poput Francuske, nešto to govori, a govori da nije situacija kakva je bila pre 20-30 godina, već da se kuvala tih 20-30 godina, povezana i sa ekonomskim naslojavanjima i sa svim živim što se dešava, to stvara jednu eksplozivnu smešu. Kažem, ako bude li se ovo prelilo, a ima osnova da se prelije, može da bude svašta. Da bude svašta. Hvala vam mnogo na gostovanju. Videla sam kako pevate Romaniju na društvenim mrežama. Andrić Grad, vi, Handke, Kusturica. Je li bilo dobro? Bilo je dobro, samo lokacija bila na Zlatiboru, ali ajde. A nije bio Andrić Grad, ko što se piše? Ne, to smo poslije otišli na Zlatiboru. A poslije ste otišli, dobro. Nemam snimak, žao mi je da vam pustim, nego sam sad se setila toga, a to je bilo i onako za vikend.